Dobro jutro, deco. Budimo vas pričama iz romana Quo Vadis Curt, Erlenda Lua. Dette er Kurt. Ovo je Kurt. Ako užisam svet, on će postati lepše mesto za život. A onda će da mi aplaudiraju. Kurt. Glavu gore, hitri Kurte. Ako nada i u dve gasi, nova zasija će u tvom oku. Čim je obasja visina plan. Kada su se Kurt i Bud približili sredini šume, ugledali su zamak u obliku džinovskog usisivača. Da li si ikada video išta slično, kaže Kurt. Ali naravno da Bud nije video ništa slično. On je tako mali da je jedva išta video. Jedna od prednosti odrastanja je naime to što se nagledaš puno stvari, objašnjava Kurt. Ali ni sam Kurt, koji je živeo prilično dugo, nikada nije video ni jedan sličan zamak. I dok stoje tamo i dive se i usisavaju tu divnu građevinu, opkoli ih skoro 100 muškaraca i žena sa crnim usisivačima i zastrašujućim naočarima za sunce. Nicht im Wald staubsaugen, uzvikuju oni. Mnogo puta, nicht im Wald staubsaugen, nicht im Wald staubsaugen. Šta to oni viču, pita Kurt. Isto ono što je pisalo na tabli, kaže Bud. A onda se Kurt i Bud iz petnih žila daju u trk. Ali oni strašni ljudi sa usisivačima su brži, pa uspevaju da obore Buda i Kurta na zemlju. Kurt pokušava da smisli nešto pametno, ali ne uspeva. Predajem se, viče. Bud prevodi sve što Kurt kaže, pa ih neprijatni ljudi sa usisivačima puštaju i vode do svog šefa, koji se zove Staub. Stvar je, znate, u tome da smo moj sin i ja odlučili da usisamo svet kako bismo ga očistili i kako bismo postali poznati i bitni. Šta? Uzvikuje Staub. Ne verujem sopstvenim ušima. To je moja ideja. Ukrao si mi ideju. Nažalost, nema mi druge dodate zatvorim u svoj odvratni podrum sve dok ne usisamo čitav svet i dok ja ne steknem slavu koju i zaslužujem. Slobodno možeš mene da zatvoriš, kaže Kurt, ali ne i mog sina. Ne možeš da zatvaraš malo dete. Rasprostranjeno je mišljenje da prema deci treba lepo da se ophodimo, kaže Staub. Ali ja ne vidim nijedan razlog za to. Ja zatvaram koga ja hoću. Stani malo, kaže Kurt, ako si već toliko opsednut usisavanjem. Zašto onda ispred tvoje šume stoji znak za zabranu usisavanja? Ha! Kaže Staub! Taj znak je samo obmana. Postavio sam ga tu samo da bih sprečio druge da mi ovuda usisavaju. A onda Kurtu i Budu oduzimaju usisivačku opremu i zatvaraju ih u ćeliju u mračnom i neprijatnom podrumu. Nastavit će se. Tekst prevele Ana Poljaković i Bojana Maksimović. Ovoga jutra budili su vas Mirjana Mina Ivanović, član Dečje dramske grupe Radio Beograda i glumci Mića Milovanov i Dobrila Ilić. Režija Aleksandra Urošević. Urednik Vesna Ćorović-Butrić.